Kako si ima dobro rande? Drugari, uvijek razmišljam, ovo je ispadan glup, ali ja ću da kažem da je sposobnost u ovom okruženju, pa može da spada tu i pod sposobnost i ta kompletna snalažljivost koju su većina i naveli. Ja bih rekao i odgovornost, a ne mogu da zanemarim da moram da uzmem u obzir i neke životne stvari iz vaših života koje znam odavde. Jer ja o vama ništa, ni oko mene znam ništa spolja, niti sam se raspitio, tako da sve što sam ovde čuo, a ne mogu da zanemarim, moram da uzmem u obzir. Tako da, s jedne strane, postoje ljudi koji su sposobni, mislim da jeste to negde najvažnije u kompletnom našem životu, ili ovo samo deo našeg života, neka jedna godina, nekom više, da održe, pa ne samo porodicu, nego da održe jedan stabilan život, tako da ljudi koji to imaju, da ih sad ne nabrajem, znaju oni sami, koliko toliko kompletno to napolju, tako da to je jedna od stvari koje čine čoveka sposobnim. Samim tim rekao sam, a i odgovornost i snalažljivost i obzirnost i sve, svi koji smo imali svoje neke greške, a ima nas i tekako, nismo baš savršeni, i težimo ka tome, ima smisla reći da je to osoba koja je sposobna. Slažem se i da ne možemo da zanemarimo da i u ovim težim uslovima nego što su oni napolju, mora da se uzme u obzir i snalažljivost, odnosno sposobnost da se snađeš u datoj situaciji. Pa tu negde ubrajam i tu, nažalost, moramo i hranu i te cigarete, jer sposobnost i snalažljivost mi je negde pandam jednom drugome. Ja ću da ne dužim dalje, ja ću da se baziram nekako na sposobnosti. Ovo što je Slađa rekla, sposoban jeste čovek da u ovim okolnostima da izdrži sve moguće pritiske i ja uvek cenim te osobe, ubrajam tu negde i sebe, koji uspeju da iz svega ovoga izvuku ono najbolje i da budu na kraju sposobni da izdrže, jer ovo je jedna vrsta testa, što psihološkog, to uopšte i životnog, ko izdrži da ne podlegne pritisku pojedinaca, a i uopšte okoline, sposoban je da na kraju, ovo što je Slađa rekli sad, to se negde svodi na taj novac koji uzemo, jer većina je ovde zbog tog novca. Svako ko uspe da odoli, kažem, da negde napravi balans između tog fizičkog kontakta, da ne dođe u tu situaciju, da što manje koristi ružne reči. Ja se neću sada vraćati, samo malo Filipe, ja se neću vraćati na ove stvari koje oduzimaju potpuno vreme. Ja mislim da ovde da sposobnost dolazi do izražaja i u onim trenucima kada pojedinci pomislimo da smo u nekom trenutku najbitniji, u tim trenucima treba da budeš najpametniji, da opet budeš sposoban da negde iskanališe sve to. Tako da, ja ne mogu da izuzmem sada tu i Miću i Zoricu i Mariju Kulić koji su negde ostvareni najviše od svih nas i naravno Mikija i Miljana koji su, eto, svi smo tu negde stariji. I znam što sam teo da kažem, da, ja ću da izaberem Mikicu kao najsposobnijeg iz svih ovih razloga koje sam naveo, a to je da je čovjek vrlo se dobro snašao ovde, što ja nisam, drugačije nisam stvarno ni očekivao, možda on ima neki period ove konsolidacije redova. I zbog onoga što ja moram da kažem, nisam znao o Mikičinom životu sve do juče, jer nisam imao priliku da pričam, tako da ta stvar iz njegovog života mi mnogo znači i nije ni važno, sad neću naravno pominjati, oni koji znaju, znaju, i to je jedna velika ne samo odgovornost, nego i sposobnost i htenje i volja, i mislim, neću ošte da pričam o tim stvarima. Mislim da je jako kompletan čovek u tom smislu, a za to stvarno treba biti sposoban, pribran, sabran, da ne kažeš šta. Ja ću, znači, Mikica je moj definitivni izbor, ali ću da navedem nešto što je možda i kontra, neću pričati o ovim mladim osobama, što ženskim, što muškim, ali to mora da se uzme stvar u obzir, da budeš sposoban da ovde možeš i da uništiš svoj život i da ga utemeljiš tako loše da je to strašno, a da uopšte ne razmišljaš o tome, tako da bi čestitao svakom ko to uspe da uradi, ali to ujedno i najgluplja i najbudalastija osoba. I ja ću da kažem, pored Mikice, znači Mikicu sam birao kao bez premca ikakvog, zbog svih, ne zbog ovoga što sam rekao, to mi je samo ono šlag na tortu, ali sve ovo što sam malo pre napominjao, mislim za Mikicu, ja ću reći da je Zvezdan jako sposoban čovjek posle svega što mu se desilo da se koliko toliko snađe, a i da sposoban bude da
sad to nije ošte loše u njegovom smislu, zato što moramo da uzimo obzir njegove životne okolnosti, da bude sposoban, a i hrabar ujedno, da ono što je uradio, da odluči. I sposobni su naravno ljudi koji uspeju ovde da održe ono što imaju napolju. Ne mislim samo na emotivne partnere, mislim na kompletan život i na ono kako smo ušli sa tim nekim temeljima kojima smo ušli, svako na svoj način, da to negde da držiš, a da ga ne pokvariš i da težiš ka boljem i da izađeš sve ovo što sam pričao kompletan, to je za mene. To će na kraju možda biti neki najkompletniji, najsposobniji igrač u ovom trenutku, to je Mikica. Hvala Ivane Marine, izvoli. Zdravo Ivane. Dobar dan, pozdrav za moju porodicu, volim vas najviše na svetu. Za mene je najsposobnija osoba ona koja može i koja živi, prati promjene u društvu i u skladu sa tim može da se prilagodi ovom, da kažem, savremenom društvu, a pritom da sačuva svoj ugled i čast. Takođe, osoba koja može da sačuva zdravu porodicu, da skladnu porodicu, da ne odskače od toga, osoba koja je svojim radom i da kažem, poštenim radom stekla ono što ima. Lako je biti veran, ne, lako je biti sposoban kad ti neko, kad imaš nečiju podršku, kad ti neko da novac, pomogne, ali ajmo da budemo sposobni da mi to sami steknemo, zaradimo i sačuvamo porodicu. Takođe, sposoban je onaj čije su deca prevazišla svoje roditelje. Ja moram, to nikad do sad nisam rekla, ali evo da se zahvalim moje deci koje su mene prevazišla i što se tiče škole i obrazovanja i rada i da kažem i dobrote, dobri su, pošteni ljudi. Hvala vam na svemu. U ovoj kući skoncentrisat ću se upravo na te ljude koji su, jeste porodični, ali koji se i ovde zaista tako snalaze. Evo, krenut ću od Zorice, Marije, Lepi Mića, Mikica, Miki. To su za mene jako porodični i uspešni ljudi i ja se vama zaista divim. Divim se i za drugarima. Evo i Nenad Ša je zaista i dobar čovek, matora. Divim se i ljudima koji su uspeli, što se tiče zadruge Miljana, izvini, zaboravila sam te, znači, ljudima koji su uspeli, što se tiče zadruge, da dođu i u prethodnoj sezoni, da izdrže ovaj period. Zaista nije lako izdržati 10 meseci. Izvini, Marina, Miljana je itekako sposobna. Ona je preživjela šta je preživjela. Imala je veliki zdravstveni problem letos i svaka je čast što se izborila sa svim tim. I došla je ovde i bori se. Naravno, pa upravo to kažem. Znači, izvinjavam se, zaboravila sam Miljanu. Ivan ima svoje sposobnosti. Da, znači ima zaista za drugara, ja kažem ovo što su porodični i vezani za porodicu. Miljan, izvini, ne znam da li sam rekla, ali treba izdvojiti jednog. Zaista ne znam, u ovoj situaciji ja bih izdvojila Miljanu Kulić zato što je borac, zato što se bori za svoje dete, bori se i ovde zaista poštuje sve zadatke, javila se sad opet da učestvuje, mislim, svaka čast. Evo, ja ću izabrati Miljanu Kulić. Hvala Marina. Marija, izvoli. Dobar dan, gledalci i moji porodici. Što se tiče ove teme,